We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Dobar jutar, već dobro poznati tata, uvek sa mnom. Idemo do Rode da izaberemo novogodišnje ukrase. Pomenuh vam i na storiju, sve ukrasno su, 90% ukrasa prošle godine sam utrošila u velikom stanu, u studiju nemam ništa, zato što smo uzeli novi nameštaj, pa mi se i koloritovno nije uklapalo ono što imamo, tako da nije imalo svrhe da nešto to sad kao delim na dva dela, a zamolila sam tatu da ide sa mnom, iskreno, nekako mi je to da idem sama da kupujem novogodišnje ukrase, baš tužno, baš mi nešto žao bi mi me bilo. Momci su u Crnoj Gori, tako da je meni ideja dok se oni ne vrate da ja to sve lepo pripremim, sve sredim. Malo sam juče doduše napravila grešku, Laki mi je rekao da Relja malo kuka da hoće u Beograd, a videli smo se na pričali smo na Viberu i ja sam mu pokazala novu jelku i pokazala sam mu par nekih stvari i onda se tek jedan raspilavio i uopšte nisam razmišljala o tome da će to jel poterati da još više žele da ide kući. Tako da, dok moje dete ne dođe, mi ćemo lepo sve da mu sredimo. Ja vam sad ostavljam jedan insert šta sam snimila sinoć u studiju, neko pojašnjenje ideje koju imam, pa se vidimo u Rodi. Dobro, moja ljubljena aloba, inače ovaj sat ovde stoji zato što ne znam gde bi ga, to je za zid, ali ne znam gde ću ga, pa za sad stoji tu. Dakle, to trenutno izgleda ovako. Ono što mi je plan, sklonila sam malo pre jastuke, pošto su jastuci od ove garniture zeleni, oni pravi novogodišnji, mislim da ću da ih izvučem iz onih navlaka i da ih tu složim, i mislim da ću da sklonim i slike i sve dekoracije koje su na roze. Ovaj sto ću da pomerim, tu će da ide jelka i mislim da ću ići na zlatno, brown, još možda neku boju ubacim, nisam sigurna, ali zlatno i brown su mi onako prvobitna ideja, pa da vidimo. Tako izbačeni roze detalji, izbačeni napolje zeleni jastuci, neću skidati ove slike sa zida dok ne napravim nove koje ću da stavim, a njih ću na kraju, kad sve drugo smislim. Ovo sam ispraznila i eto, spremna sam za sutra. E, tako, stigli smo. Ja ću vam ostaviti dole linkove novogodišnjeg kataloga i kataloga sa paketićima za klince. Sad ćemo definitivno nešto Relji da izaberemo. Ideja nam je da ove godine snimamo kako on otvara svoje poklone, da ne budemo svi nagomili, mislim da će on biti zabavniji od nas. Evo, na primer, 500 dinara je paketić svega i svačega. Ma, ja ću Rodi spomenik da dignem. Pored toga što imaju brown kugle koje sam željela, imaju ljudi i ove grančice. Reći ću vam na kraju sve, mislim, cene ono u totalu, zato što ovako ćemo da trajeći jedno 3 dana. Jao, sve ljudi ima u ovim bojama što mi treba. Ma, ćao. 2000 dinara košta čoveč uljak. Potpuno je predivan. Sovice. Ima i puno ovih manjih. Meni je ovo sve toliko slatko da ne mogu da vam javim. E, ovo je, ljudi, recimo, jako lepo, 150 dinara košta, sušene naranđe, mislim, naravno, možete da napravite i sami, ali jako lepa ideja za dekoraciju. E, sad idemo, ovde su pojedinačni ovi ukrasi, joj, ovo mi je prelepo, ali smo rekli da neću na roze, potpuno je savršeno, ali zato mogu ove. E, ovo bi, ljudi, moglo da se pokači po mojoj jelki, budući da mi je ideja da sve to bude brown zlaćano. Ovo bi mogla biti odlična ideja. I ovo je jako lepo i odlična je boja. Niti je zlatno, niti je srebrno, tako da može na šta god. Ovo ide kao da su Coca-Cola. Dobro, kape, mislim šta god vam padne na pamet, ljudi, stvarno ima svašta. E, ovo ću nešto uzeti za one police, nešto najmanje moguće. Ovo mi je jako lepo. Vrlo onako elegantno i jednostavno i ove grane su strava, to uvek može se iskoristi. Što se ja uzbudim? Meni kao da nije jednogodišnja nova godina. Super mi je što mi je tu tata tako da čuva stari, da ne brigam za torbu. Dobro, ima ljudi i cijela ova situacija kuhinska, jel, novogodišnja. Tamo ima još neke klinice. Kažem, stvarno ima puno igračaka i veliki deo na popustu, tako da pogledajte dole na linku ako se to zanima. Znam da sam videla, evo ga Miki, ima ovaj kao tobogan neki, on je na 10%, ali vide ih ja nešto ide na 50%, Miki, da sam videla na katalogu, sad ćemo probati to da nađem. E, pokupila sam sve što je bilo brown, evo ovde da vidite i cene, grana ova je 379.
E, ovo mi se sviđa. Ovo je 1200 dinara, u stvari mi se najviše svidjelo zbog vrha, jer želim ovaj. Ovaj mi se takođe dopada, ali ima samo srebrni, potpuno je predivan, on je 320. Ali ovo, ljudi, za neku manju jelku, mislim, za 1200 dinara imaš sve. Duše, ne treba mi ovo čudo, ali to ću dobiju kućiće, se zanimaju. Ovo mi je, ljudi, potpuno predivno. Neko sad, kako sam već zamislila da idemo u moju zelenu varijantu, ali eto, ako vam treba inspiracija, stvarno je divno, bakarno i plavo. Košta 2300 dinara. E, sad idemo na brown. I ovo mi je mnogo lepo, to je za neke ono ogromne jelke, ali jako dobre boje. Roze, a opet nije napadno roze. Evo, da vidite uz neku više rozikastu. A, evo ima i roze ovaj set, fenomenalno. Ovo mi je baš dobra fora. Sve je na jednom mestu, ne moraš mnogo da se praviš pametan. Ova kugla mi se sviđa, moram da vidim gde su ove. Pa meni se čini da bi mi ova veličina bila okej, da. Ipak treba da ide pored troseda, tako da ne treba da bude ogromna. E, sad lomimo se. Ja bih rekla da je ova ovde jelka koju smo sada gledali, da je to ova od 4000. Međutim, našla sam neku koja je srećom otvorena. Zove se Kašmir, košta 10.000 sada na akciji. Ljudi, deluje mi da je potpuno savršena. Sad ću da vam otvorim. Evo je, stvarno je predivna jelka. Realno, kad imaš dobru jelku, sve ostalo je mnogo manje posla. Ove bombice mogu da se skinu, a pritom ja kući imam i gomilu onih od stare jelke, pa možda u stvari pojačam ovu, da ubacimo i crvenu. Ovo ćemo, ova je stvarno divna. Ja, mnogo sam zadovoljna, jedva čekam da sastavimo jelku, zato što ovde nema takva ista sastavljena. Ova je fenomenalna, čekajte da vidimo. Ova jelka, ljudi, košta 18.500 dinara. Ali ja ne mogu da vam javim šta je ovo. Znači, ne vidite koliko se razlikuje, svaka grančica je drugačija. Potpuno je predivna i sviđa mi se što nije preširoka. Ako nekome treba jel visoka jelka, a da nije u obimu dole metar i po, onda to. Dobro, jelčicu smo rešili, ajde sad da vidimo ove pojedinačne zezalice. Ovo mi se mnogo sviđa. Ovo je kao traka neka, pa sad možeš girlanda. Mnogo je lepo. Imaju i ove klasične kuglice, ako to nekoga zanima. E, pa evo ga zlatni vrh, tata. Isti ko srebreni onaj. Našli smo ga, pa sjajno. Ipak smo odlučili da ostanemo pri ovome. Tate rekao više mu se sviđa ovaj vrh. Tako da, vrćemo onaj, ali dobar je stvarno. Ako vam treba posebno, ja bih preuzela onaj drugi, ali ovaj set je stvarno dobar, ima milion kuglica unutra. Tako da, zlaćana, vraćamo te za sledećeg dobitnika, srećno. Ovde čovjek realno može da provede jednu 4 sata, a tate mi je rekao da ima neku utakmicu u jednom. Dobro. Ove stvari su meni jako lepove kao ornamenti, ali ja nešto ljudi ne umem s tim da okitim. Divne stvari, to moja mama recimo, ona je jako što te stvari. Eto, volim, mnogo volim ove, ne znam kakvi ste vi, ove snežne kugle. Odmah na emocije opali. Ušte su ove lepe. Ovo je, mislim da je cena na komad, ne vjerujem da je na kutiju, čim nema poklopac. Ja inače nikada kupujem staklene ukrase, zato što je u našoj kući žurka, kučić i relja, tako da sve što je plastično i što su ovo, ako šljoke i slične stvari, to mi je super. Ovo mi se strašno sviđa kako prelama svetlo, 150 dinara komad sad, a ski. Ljudi, što meni ovo lepo. Da se zakitim. E, tako, sad možemo da snimamo dalje. Da se zna da mi je novo godine. E, vidi strava, ovo mi treba, samo da vidim kombinaciju boja, nadam se da ću naći nešto mi se gađa. Papiri za umotavanje, plus lepo automatski, što volim ovo za lenjivce, ove sedile, imaš sve. E, da vidimo šta bi nam se... Upa, ima lepi, baš ima lepi. Ovo je pravo onako prirodno novogodišnje, ovo mi se dopada. Vidimo šta je ovo. Upa, sve su dobri. Pa možda mi se ova najviše gađa. Skinula sam Kajlu, već me ljudi čudno gledaju, tako da ih ne traumira. E, tako, neću da preterujem sa količinom ukrasa, jer kažem, neka količina mi ipak ostala kući, da vidim što tu mogu da uradim, a nije mi teško da dođem opet. Hajde sad obiđemo igračke, redi da se Relja ponovi za nešto. E, ima ovaj baby gym, to je super stvar, to smo imali kad Relja bio mali, dala nam šmizla.
na 30% je 3.500. Svašta ima na sniženju, što volim ovo pred novogodišnje, pu-pu-pu. Ovakav neki auto ima, crni, obožava ga, znači razbija na šta nam radi sa tim autom. Možda mu je stvarno vreme za neki novi auto. Šta misliš ti, deda? Što da mu uzmeš auto? Pa da, neku limuzinu. Ovaj mi je strašno dobar. Vidi kakav je. Na akciji je 1800 dinara. A pazi, sve boje su dobre. Žuta, plava, crvena. Da. Ono crvena najbolje. Da, drugačiji je nekako. Ili aj, vidiš, i crveni mi je na reklami. Aj, evo ga žuti, svi su na reklami. Šta priča ovdje? A da li veruješ ti u ovo? Da bude dečko policajac? Moj tata nije policajac, moj tata je vojno lice u penziji, ali prepoznaje je sastavne delove. Pa ovo je hit. E sad, to su neke ove manje varijante automobilčića. Mi volimo ove da kupujemo ovu veličinu zato što može da nose sa sobom kad se zaljubi. Evo, ja sad, meni sad dođe da se ja rasplačem od emocije. Pa vidi bre ovo. Ja kako dođe nova godina, ja se vratim u detinjstvo, ne čak ni u pubertet. Sve mi treba i sve želim. I pogledajte koliko je ovo divno. Ana u zemlji čuda. E, ima i za ono, teenage ekipu. Ovo mi je skroz zanimljivo, čak bih i ja probala. Ovo su one kao tetovaže za kosu. Ne znam kako funkcioniše. Ovo su one krede za kosu takođe. Ovo mi je super. A ovo je za klince koji obožavaju džukelete, a ne imaju svoje džukelete. Ma, ubiću se. Evo je cena ovde. Predivno je. Ovo je totalni hit. Pa da. 1200 dinara. Ne, ovo je pištolj, a ovo je policijski set. 1200, da. To. Moram da vam prepričam hit, sad sam Lakiju pričala. Pijem neke antibiotike i imala sam navijen sat u 6, da treba to da pogledam. I ja sam uredno u 6 ustala i počela se oblačem i da se spremam, jer tata dolazi po mene da idem u rodu. I onda sam u jednom momentu shvatila da napunim mrak i da nešto nije u redu i vratila se u krevet. E, kad mi je zvonio sat stvarno da ustanem, ja ga nisam čula. I onda je trebalo da u 9:30 tata dođe po mene, na kraju mi u 15:10 zvonio na vrata, jer nije bilo drugog načina da me probudi. Aha, ovo mi je telefon. Tako da sam ja, sad je 12:20, ja se još nisam probudila, još ne znam šta me snašlo, je da čekam da kitim jelku. E tako, sad da prođemo šta sam uzela. Sve zajedno je bilo oko 24.000, ali imajte u vidu da je samo jelka bila 10. Ovo je ceo onaj set za pakovanje poklona, ovo je za Relju da bude policajac, a ovo je za mene snežna kugla i ja sam odlučila da od ove godine počnem da skupljam snežne kugle. Ovde dole ću lepo da napišem odakle je i od kada je, znači pisat će roda novembar 2018. i hoću da ih skupljam, mnogo ih volim ceo život i ne znam zašto to nisam radila ranije. E, sad prelazimo baš na ukrase, imamo raznorazne ove grančice, čekajte, kataloge sam uzela, zašto ću garant još jednom da skoknem, kažem, ostavit ću vam dole linkove. Ovo su neke lampice koje su ljudi iza spolje i iza unutra, 6 metara ima, tako da se nadam da će mi biti dovoljno, ako ne, poslužit će za prozor ili nešto slično. Ovo su one girlande koje ste videli, uzela sam dva pakovanja ovih naranđi, realno kažem, može da se mogu da napravim sama, ali za 150 dinara mislim da mi je lakše da kupim koje je neko već dobro napravio. Set obožavani, dva sam uzela s ovim većim kuglama, jedan sa manjim brown i uzela sam ove jer su negde između. Nisam sigurna još da li ću ih staviti. Uzela sam 4 ove baš ono dekorativne i moj inače sistem je da kupim gomile ovih jeftinijih, a kupim nekoliko tih kao fazonskih da ubacim. Ovo sam ljudi uzela najpre zbog boje, ovo je toliko lepo. One pravi rose gold, pitanje da li će završi na ovoj jelki, ali bar i tu će negde biti. I naravno jelkanju jedva čekam da sastavim. E tako, sad vas pozdravljam, bacam se na kićenje jelke. Što ćete gledati za par dana? Odokativno. Toliko od mene za danas, vidimo se. Ćao!